Danas su počeli radovi na mestu gde se dogodila velika tragedija u kojoj je pet lica izgubilo živote, a skoro 30 povređeno. Radovi će trajati 15 dana ako to vremenske prilike dozvole, a rampe će biti postavljene s obe strane putnog prelaza. Time bi nivo bezbednosti bio podignut na viši nivo, kažu nadležni iz infrastruktura Železnice Srbije. Smatramo da je ovo izuzetno značajno upravo zbog tragedije i upravo zbog nesreće koja se dogodila, jer će vidite da je tu dežurno železničko osoblje. Prvi korak je bio da železničari dežuraju na ovom putnom prelazu 24 sata, oni će ostati u narednom periodu tu da dežuraju i dok se radovi budu završili i nakon toga. Moram da napomenem da je ovo privremeno rešenje, prelazno rešenje, jer je inače bilo predviđeno da se pruga od Niša do Brestovca rekonstruiše, za to je Vlada Republike Srbije obezbedila 63 miliona evra. Za mart je planirano raspisivanje tendera i naredne godine radovi i upravo tim radovima je predviđeno osiguranje i podizanje nivoa bezbednosti na putnim prelazima i na ovom putnom prelazu i na svim putnim prelazima duž ove pruge od 30 kilometara. Stanisavljević je istakao da iako železnica nije kriva za tragediju koja se dogodila, preduzima sve mere kako više ni greška pojedinca ne bi mogla da izazove nesreću, jer su ljudski životi najdragoceniji i nemaju cenu. Nesreća se dogodila međutim i danas kod Vrnjačke banje. Jutro su u 5 sati 50 minuta se dogodila lakša nesreća na putnom prelazu obeleženom znacima drumske signalizacije između Vrnjačke banje i Trstenika, kada je putnički voz koji je saobraćao iz Kraljeva za Jagodinu se sudario sa drumskim automobilom marke Citroen, odnosno bolje reći ovo drumsko vozilo je udarilo u sam voz. Prema prvim informacijama moram da napomenem da je u automobilu bila jedna osoba, momak od 21 godine, nije imao vidljive povrede, nakon toga je otišao u zdravstvenu ustanovu na dalje analize i prema prvim procenama sa terena infrastruktura Železnice Srbije ni u ovom slučaju nema odgovornosti. Istražni organi će naravno utvrditi šta se dogodilo, ali prema našim prvim informacijama sa terena praktično ni u ovoj situaciji nema odgovornosti železnice. I ovo je još jedna prilika i to što se dogodilo jutros i velika tragedija koja se ovde dogodila, da nikakvi železničari, nikakve rampe ne mogu na putnim prelazima i na bilo kom prelazu pruge da garantuju bezbednost saobraćaja, da garantuju sigurnost ljudskim životima ako se ne poštuje saobraćajna signalizacija, ako se ne poštuju znaci koji postoje i pored pruge, koji postoje i na putu, i to je jedini način da se praktično očuva bezbednost i železničkog i drumskog saobraćaja i sačuvaju drumski životi. Po rečima Stanisavljevića, na srpskim prugama se godišnje polomi preko 2000 branika zbog neodgovorne i bahate vožnje vozača drumskih automobila. Postavljanje rampi je, kaže on, podizanje bezbednosti, ali rampe nisu dovoljne da se bezbednost i očuva.